Multimedijalni online kurs. Uvod u veštačku inteligenciju. Veštačka inteligencija postoji više od pola veka. Uprkos ogromnom napretku u prediktivnoj i generativnoj veštačkoj inteligenciji, njeni osnovni koncepti su i dalje aktuelni. Ovaj kurs je namenjen menadžerima, direktorima, rukovodiocima i studentima koji tek treba da se upoznaju sa mogućnostima veštačke inteligencije. Prvo ćete naučiti šta znači kada neki sistem prikazuje određenu inteligenciju, a zatim razumeti razliku između klasične prediktivne i novije generativne veštačke inteligencije. Na kraju ćete vidjeti kako funkcionišu algoritmi za mašinsko učenje, šta su veštačke neuronske mreže i modeli dubokog učenja. Nakon samo nekoliko dana ćete od apsolutnog početnika na polju veštačke inteligencije postati stručnjak koji planira novu karijeru. Ovaj kurs možete besplatno isprobati, neograničeno koristiti i automatski sertifikovati. Uvod u veštačku inteligenciju po promotivnoj ceni od 3480 dinara ili 29 evra možete naručiti preko našeg sajta www.anima.rs.